Ja se zahvaljujem odbornicima na efikasnom radu i na usvajanju rebalansa. Ja mislim da je rebalans uvek podloga da se jedna diskusija živa razvije i da čujemo i druge predloge. Danas smo čuli manji broj predloga, ali to ne znači da ćemo u narednom periodu tako funkcionisati. Ja zaista volim da čujem predloge i odbornika vlasti i odbornika opozicije i predstavnika mesnih zajednica, da vidimo šta sve to treba u Pirotu dalje da se radi. Ovaj rebalans je poprilično dobar, vidite da se izdvaja dosta sredstava i mislim da smo obuhvatili zaista sve oblasti, ja sam rekao i na veću i kažem i javno, svaki predlog odakle god došao kod nas mi ga ozbiljno razmotrimo. I predlog budžetskih korisnika i predlog naših odbornika i predlog sugrađana, dakle najozbiljnije razmatramo iz koje oblasti, da li imamo novca, da li imamo projektnu dokumentaciju, da li smo to već pokušali da rešimo i idemo tom logikom da ako možemo da rešimo, imamo novca, rešavamo odmah, ako ne da sagledamo da li je potrebno rešiti imovinsko-pravne odnose ili uraditi projektnu dokumentaciju ili to odvojiti novac za sledeću godinu. Tako da vidite, ove godine imamo rebalans od 287 miliona dinara, pokušali smo da sagledamo da je što je moguće više uradimo u saobraćajnoj infrastrukturi, nadam se da će vreme poslužiti, već su neke javne nabavke raspisane, odvojili smo dosta veliki novac za regulisanje radova na bazenu, ukupno 75 i više miliona dinara, tako da ćemo smanjiti potreban iznos novca za sledeću godinu, odvojili smo dosta novca za energetsku efikasnost, želimo da zaista smanjimo potrošnju energenata i struje u svim našim budžetskim ustanovama, dakle u vrtiću Lane, u hali Ikeji ćemo pokušati da zamenimo bojlere za grejanje vodom nekim obnovljivim izvorima, da tako kažem, i koristeći toplanu i koristeći energiju sunca i tako dalje i tako dalje. Nismo zaboravili ni socijalu, ni van privredu, ni sport, ni medije, ni lečenje dece za koje, nažalost, kažem, imamo potrebe, ali kad ima potrebe moramo da reagujemo i mi kao odgovorna lokalna samouprava. Odvojili smo 9 miliona dinara iz ublažavanje energetske krize koju očekujemo tokom ove zime za naše najsiromašnije građane i one kojima to najviše potrebno. Polako smo počeli da spremamo i ogrev, dali smo nalog i regionalnoj deponiji da u okviru svog placa, da tako kažem, drvnu masu koju ima spremi za ogrev, da to komunalac takođe radi i krenut ćemo u čišćenje nekih vodotokova drugog reda za koje smo mi nadležni, da takođe tu spremimo drvnu masu, dakle imat ćemo mogućnosti da pomognemo ljudima da ova zima protekne što je moguće bolje i bez većih problema.